Dobro. Ko će prvi da priča? Pa ne znam, onaj kome je najteže ili onaj kome je najlakše. Ili možda tebi da damo reč, a suprugo moja? Dobro, Pavle, svi znamo da si ti taj kome je najteže. Ti si tek saznao, tako? Pa da, pa ti si najduže upućena, u stvari. Je li tako? A i na svom si tamo gde si uvek bila. Ili ne znam, možda da damo reč srećnom dobitniku mog života. A nisi pomislio slučajno da si dobio ono što je trebalo meni da pripadne od uvek, a? Dobro, hoćemo sada da se igramo toga kome je šta trebalo da pripadne i kome teže pada, ili ćemo da razgovaramo kao ljudi? Nek tata priča prvi. Dobro. Dobro. Ja sam mislio na Pavla. Pa naravno si mislio na mene. Sine, što si mi danas lagao? Ja sam te čuo kad si razgovarao telefonom i kad si se dogovorio da se vidiš sa Nikolom. Ne, ovaj razgovor nije dobro počeo. Kao prvo, Arsa nema zbog čega da se pravda, a kao drugo, pa ja sam ovde otac. Valjda imam pravo da viđam svoje dete. A kako si ti to tačno zamislio, a? Da mi dolaziš ovde, da mi zvrckaš na vrata kad ti se ćefne? Idemo na sud! Pa će sud da odluči ko će kad i koliko da viđe Arsu. To možeš odmah da zaboraviš. Ne, uze mi reč iz usta. Ne postoji sud za naš slučaj. Koji bre sud, alo? Ljudi, ja sam punoletan, vi zaboravljate to. A te opile, šta predlažeš? Hoćeš da sedimo sad ovde, šta, da doručkujemo zajedno kao neka velika srećna porodica, na? Nikola, hoćeš da ti da iseče malo slanine, a? Hoćeš čvarke, imam čvarke. Ja ću da odlučujem kada ću, kako i koliko da viđem Nikolu. Jer sam upravo ja taj koji se našao između dva oca iznenada. Slažem se. A pa da, pa ti sad glumi dobričinu, pa da, pa ti ga, pusti ga da bude i uličar, samo da ga dobiješ na svoju stranu. Ja nisam ni o čoj strani. I nemoj tako da pričaš o njemu. Znači ja nisam ni dete, ni uličar, a nije ni Nikola. I ako te baš zanima, Nikola nikada ništa loše nije rekao o tebi. A šta bi ti da ga izljubim ja sad? Jeli? A? Šta, on je plemenit, a ja sam buzdovan. Pa ne, na šta, Arsenije? Hvala ti što si mi to rekao. Pa evo, sad imam na koga da se ugledam. Pavle, to je stvarno istina, on nikad ništa nije rekao. Da, Marina. Da, tvoj ljubavnik je suptilan, diskretan. Pa baš bih volao da čujem da nešto kažeš. A što? Tebe će možda da se plašim, a? I samo da se zna. Ja ovde nisam ničiji ljubavnik. Jedan put se dogodilo to što se dogodilo i... I eto. Da, gospodine slučajni, pazi da ti ne poverujem. Slušaj bre, veruj ti u šta god hoćeš. Samo molim te, pripazi šta govoriš pred Marinom i pred Arsom. Samo to te molim. Eto. Čekaj bre, ti me i daješ savete sad, a? Ja bre 19 godina govorim ono što govorim. Vidi kakvog si sina dobio bre. Da nemaš možda na nešto da se požališ? Pa ne znam. Možda u tome ima i genetike. Šta misliš o tome? Slušaj mi, Sidoroviću. Sad si na jebeno tankom ledu. Slušaj ti mene, Filipoviću. Ti si došao kod mene, a ne ja kod tebe. Da. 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 Zato što je neko morao da preuzme inicijativu. Ja, ups, ja zaboravio, pa ti voliš da ti se sve desi slučajno. Dobro, ajde dosta više. Ajde dosta, reći da slušam više ovo. Sedite obojica pa da razgovaramo kao ljudi. Šta ti je to? Molim? Pa šta je to? Pa kompjuter, zar ne vidiš? Pa vidim, vidim, vidim. Pa odakle ti, a? Da nisi opet urala ruke u moj džep, a? Pa ideja sam, šta bih našla? Slina u maranju. Ha, jedino je to i možeš da nađeš, mislim, od kad sam s tobom. Jao, dobro mi nos nije prokrvario tih tvojih budalaština. Još mi je samo kompjuter falio. Ne sekire se, nisam ga kupila. Lola mi ga je poklonila. A šta, dobila je na lutrije, a? Ne, ona kupila nova, meni dala ovaj. Ja celog života živim okružena polovnim stvarima. Evo, nisam znao da je Lola postala zainteresovana za moderne tehnologije. Ja sam mislio, ona zna samo da gleda u šolju, a? O, pa Lola svašta zna.
Evo vidi, ovde piše kako se gleda u šoljicu i kako se gleda u pasulj, ugljevlje. Sve ovde lepo piše pa se ti slika. Znaš šta, nije uopšte važno šta piše, nego ko piše. Zaglupljuju ljude s tim skalamerijama da je. Bolje bilo da rešavaš ukrštene reči, ali šta vredi kad ti ne znaš šta je uspravno, šta je vodorano, nema pojma. Ali znam šta je nakrivo kad vidim tebe nakrivo nasađeno. Ti mene zaglupljuješ, znaš? A. Bojiš se ako budem napredovala da ćeš ostati bez pasulja tvog to. Čidim. Ej! Šta je, otvaraš pasijan sam? Napreduješ? A, bravo. Pa počet ću od osnovnog, pa ću polako da napredujem. A. I uskoro otvaram Facebook. Šta kažeš? To što si čuo. Šta kažeš? Da. Vodi računa! Nemoj preko tog Facebooka da opet počne da se kockaš. Znaš šta ti sleduje? Jo Bože, Ilija. Facebook, društvene mreže, gde ti živiš? Povezuješ se sa ljudima, pričaš, komentariš. Pa nije ti dovoljno što pričaš satima preko telefona. Ali ne, znaš šta mene zanima? Mene zanima, mislim, a šta pričaš? E pa danas to svi rade, dušo moja. Otvorit ću svoj profil, lajkirat ću, komentarisat ću, postavit ću svoje fotografije. Šta? Tako, nego... Vodi računa samo da ne dovedeš porodicu u opasnost. To vodi računa jako. To je ozbiljna stvar. Tu vrebaju svakakve kriminale, da znaš. Pa nisam blesala, znam šta radim, čoveč. Evo, gledaj, evo, zakočio se. Ajde, beži odatle. Pa zakočio mi se pasijan, čoveče! Baš me briga za tvoj pasijan, baš me briga. I šta ćemo sad? Ja stvarno, ne znam. Ljudi, ajde probamo da stvarno rešimo stvari. Mislim, imam neke odgovornosti, imam važan posao, mnogo ljudi zavisi od toga što ja radim. Ja jednostavno ne mogu da se uzrujavam non stop kao histerija neka. Tebi je to mnogo opuštenije. Aha. Pa vidi, Pavle, mnogo pasa zavisi od mog truda. A ti i tvoji ljudi živite od njih, je li tako? Rad sam s ime velika odgovornost, treba znati šta žele, šta im prija. Pa da, velika mudrost. A šta pas može da želi, mislim? Vodi me u šetnju ili daj mi nešto da jedem? Da, dok se ti ubijaš od posla u kožnoj fotelji i kancelari sa pogledom na ceo grad. Pavle, polako, molim te. Pazi što pričaš, neradniče. Pa, pazi ti s kim pričaš, parazitu jedan. Ovako se nikako nećemo sporazumeti. E, vas dvojica, ajde, molim vas, sedite istog trenutka. Pavle, sedi. Dobro, okej. Okay. Slušajte me. Mi smo napravili sada mali napredak, jel' tako? Arzo, jesmo. Jeste, napravili smo prvi korak, jel' tako, Pavle? Da. A sljedeći korak je da niko više ne sazna za ovo. Bar dok mi ne vidimo šta ćemo. Kad kažem niko, mislim na Radeta, na Tanju i na tvoje roditelje. A onda ćemo mi ovo nekako da raščivijemo. Da. Dobro. Dogovoreno. Da, dobro, to je to. Ti možeš sad da pretpostaviš šta bih ja želeo. Šta je sad ovo? Što bežiš, bre? Stani! Jao! Vidi, Ilija! Brzo! Šta je bilo? Molim te, brzo! Ubila struja, a? Ma nije, sve se zatamnilo. A naravno, kad po ceo dan buljuš u taj kompjuter, pa oslepeće ženo, razumeš? Ma ne ja, kompjuter, čoveče, pogledaj. Pritisla neko dugme i mrak, nema ništa. I šta, zbog toga si me prestravila, a? Da ti kažem, moraš da mi umeš novu. Hoću, sve trči me. Ili ja ne mogu više bez laptopa, molim te. Pa ne, znaš kako, ti samo izaberi boju i nema problema.
Ko je sad po... Dobar dan. Dobar dan. Čekaj, Ilija, vi se mene ne sjećate. Ovo, da ti kažem, ja nemojem zoveš Čekaj Ilija uopšte. Dobro, dobro. To je glupo mi. Ja sam Žika, bratanac teta Vladanke, predsjednici kućnog saveta. Pa poslali da vam donesem račun za čišćenje. Pa da ti kažem, pravo ne sjećate se ovih. Ali ako budeš često ovako donosio račune, neću te zaboraviti. Žikice! Dobar dan, teta Dano. Zdravo, Du. Jesi to ti? Pa jesi. Vidi kako si porastao. E, baš lepo. A odavno nisi dolazio. Dolazio si kad si bio mali. Ali da. Tako. Jeli, sine, a šta se to desilo? Šta se desilo s tobom? Pa ništa, teta Dano. Prošlo je 10 godina. 10 godina, da. 10. Uženio sam se, završio fakultet i... Bravo, bravo. A nije mi tetka tvoja ništa pričala. Šta si završio? Ja sam inženjer informatike. Molim? Inženjer informatike, da. O, čuješ ti, dođi. Ti znači, znaš da popraviš kompjuter, je li tako? Tako, nešto što se popraviti može, da. Pa nije ništa strašno, nego ona nema pojma. Čekaj, dođi ovamo, dođi duš. Dođi, molim te. Ovi će da mi očiste i stepenište i novčanika. Ja ne znam što čiste ovoliko stepenište. Mislim, može svako da čisti pred svoje kuće, mislim. Ovo je užas, užas. Bara, ti hoćeš mene da upropastiš? Da me razvedeš od Tatjane. Podmećeš mi lažne informacije. Viki je sve to izmislila. A ja sam još i platio za to. Smirite se, Rad. Otkud sam ja znao da će Viki da slaže? Na kraju krajeva, to je bila vaša ideja. Pravo si. Ej, pa to je moja krivica. I Tatjana je sad s pravom ljuta na mene. Pa naravno, kad ideš od jednog do drugog i raspituješ se, to znači da nemaš poverenja. A vi kao imate poverenja u nju? Molim? Rade, smirite se. Ako vas zaista voli, oprostit će vam. Pa niste imali lošu nameru. Pa da, nisam, ali ispalo je baš bez veze. A ja stvarno nisam takav. Znaš šta? Ta žena budi i najbolje i najgore u meni. Niste počinili nikakav zločin. Ajde, sipajte nam po piće da malo utopimo ovu našu tugu. Zašto? Kakvu tugu ti imaš? Je li tebe ostavila devojka? A provalila me da sam bio sa Viki, pa smo se posvađali. Eto i tebe sam upropastio. Kako sam mogao to da uradim? Zato nam sipajte po piće da speremo ovu gorčinu. Ne brini, ćale, dobro sam. Pričao sam i sa Arsom i sve je okej. E, kod Slobe sam, pa moram da prekinem. Ne brini, nećemo da pijemo. Ajde, ćao. Jadan Ilija, juče sam ga presravio, mnogo se brine. Ja sam, brate, optimist. Ozbiljno ti kažem. Pa evo, pričao si sa Pajom Dizelom, obojica ste živi, to je dobar znak. Njega nemoj da mi spominješ, molim te. Dobro, iznervirao te, znam. Ma, više me iznervirala Marina. Sedela tamo ko neki sudija koji čeka da donese neku presudu. Sa onako hladna, rezervisana, nula podrške, ništa. A, ni njoj nije lako. Upetljala se kao pila u kućine. E, pa kako se upetljala, tako nek se je raspetlja. Jer je htjela da glumi dobru i smernu suprugu, eto je sad, eto. Pa dobro, i šta ste se dogovorili? Ništa. Ali ja sam doneo čvrstu odluku. Od sad pa nadalje, bit ću samo Arsin otac. Ništa više. Teško. Teško, ne teško. Tako je. Žiko, ima li posla? Jel se često
kvare kompjuteri. Pa naravno se kvare kad ih prave s greškom namjerno. To je smišljeno sve. Ma nije, nije tako, čika Ilija. Nemoj čika Ilija me zoveš, rekao. Bože, Bože. Kvare se uglavnom zato što neko ne zna da ih koristi dobro. Pa evo, Dana je primjer za to, znaš. Ja. Ona ima tako tešku ruku, ona bi i na kolen pokvarila. Evo, Bože, evo vidi kako on sa mnom razgovara. Je li to u redu? Pa naravno da nije u redu. Nego reci ti meni, jel ti imaš posao? Jel dobro zarađuješ? Pa dobro, kako se to pita? Kako se to pita? A što da ne pita? Što bi ja njega znam od malena, čovječe, mi smo naši. Ma da. Da. Ja sam nešto te dano kao freelancer, što bi rekli na srpskom slobodni strelac. Radim za velike firme i srećom, one me dobro plaćaju. Au, što nisam ja te sreći. Sigurno da imaš lepu kuću, jeli? Opet je. Što da ne pitam, čoveče? A živeo sam u trosobnom stanu na Padini. Aha. Na Čukaričkoj Padini. Aha. Da, i onda sam se razveo i ostavio sam stan ženi i bijelo mi sad kod tetke. Ali to je samo privremeno dok se ne snađem, naravno. A što si se, sine, razveo? Oh. Teta, da. Bolje nekada se ljudi raziđu nego da se non stop svađaju. Ne, to ti je pamet, da je meni pamet bilo. To je tačno. Evo ga, teta Dano. Radi? Radi. Jao, Žiko! Jao, divno, proradi, imaš zlatne ruke. Hvala, ma nije to ništa. Žiko, hvala. Morao bih da krenem ja. Dobro. Doviđenja. Ajde, doviđenja. Zdravo, Žiko. Prijatno, vidimo se. I dođi, dođi na vrate, slobodno, svaki put. Hoćete te, Dano, prijatno. Zdravo. Ilija, nešto mi sinulo. A šta ti zinulo? Ma nije mi zinulo, nego sinulo. Vidi, slušaj me, ovo je Žika. On je ko poručen za našu Taru. Vidi, čovjek je obrazovan, simpatičan, dobro stojeći, je li tako? Poklanja stanove. No šta? Da zovem ja njega na večeru da se upoznaju on i Tara. Pa no šta, nije ti to loša ideja, znaš. Znamo čije, znamo odakle, to nije dobro. Ali znaš šta, meni se ne sviđa što radi s ovim kompjuterem. Znaš, malo je otuđen, znaš. Čitav dan bulje ovaj ekran. Bože, Ilija, pa danas imaju kompjuter, ajde. Evo ja nemam, pa šta mi fali? Pa to što tebi fali, ne može da se instalira. Aha, aha. No comments, što ti naravno nikad nećeš razumeti u čemu se radi. O Bože, luda čoveka, sad govori i engleski. Znaš, otkad sam se spetljao s Tatjanom, ja ne prepoznajem sebe. Ej, to nisam ja. Pa ja se nikad nisam služio podlostima da bi postigao svoj cilj u životu. Rade, ljubav menja čovjek. To ne uvek na bolje. U svakom slučaju, Stefane, na raspolaganju sam ti da popričam svojom devojkom. Ne, ne, bar tebe da spasim. Da joj objasnimo da ti nisi kriv. Da si samo slušao naređenja jednog bahatog i sebičnog čovjeka. Hvala vam, ali ona je toliko tvrdoglava. I što je više pritiska, što se ona više inati. Nadam se da će da se odljuti. Šta se ovdje dešava? Opet pričate o nekim tajnama. Ne, pričamo o ženama. Pridruži se. Samo za tu temu nisam baš neki stručnjak. Nemoguće. Ha, ha, ha. Jovane, ajde popij jedno piće s nama. I oprosti mi, Jovane. I prema tebi sam bio grozan i namučio sam te, Jovane, a... Dobro, sedite, sedite. Ne vidim da nešto i radite po tom pitanju, a... O čemu ste tačno vas dvojica pričali pa ste kao kuvane noge u rakiji? O ljubavnim jedima. Pa za tu temu sam stručnjak. O, Jovane! Ne znam, ja počinjem da verujem da mi bilo bolje da Pavle ništa nije ni saznao. Lepo da smo svi nastavili da glumatamo i kraju se ništa ne bi desilo. Arsene, govori to. Prvi put ste se svi sakupili i Pavle se našao u šoku. Mislim, on je posljednji saznao. A da, to sam bio. Da li ti stvarno misliš da će on to ikad moći da prebolim? Ono što mene tišti je to što... Ono, nikog ne zanima kako se ja osjećam trenutno. Aj, prestani, pa moraš da...
Moraš cijelu ovu situaciju da sagledaš i drugim očima. Ja ovu situaciju jako dobro vidim. Pazi ovako. Pavle hoće da ubije Nikolu. A Nikola pati zbog mame. A mama ne zna šta se dešava i nema pojma koga da podrži. Da, ali i Nikola i tvoji roditelji tebe obožavaju i ti to znaš. Da, ali je Sofija i Nikola moj roditelj. Joj, da, jeste. Izvini, molim te, zbunila sam se. Ali, evo, pa ne im lako, pa moraju da se nađu. Moraju da se nekako u celoj toj situaciji snađu, razumeš? Nije tvoja porodica jedina koja ima takve probleme. Svaka porodica ima svoje probleme. Evo, Ana mi je baš pričala o svom tatu. Ana, to da pričaš sa Anom ponovo? Ne znam, eto, bilo mi je žao. I njoj se svašta nešto dešava. Ovo je prvi put bio da mi ona priča o rastanku svojih roditelja. Dobro, ajde dosta, ajde naći dosta. Crne teme. Pi, beži, daj mi ruku. Pusti. Idi se oči. I šta još treba da se desi? Ja nisam želela nikoga da povredim, a na kraju svi pate zbog mene. Da si samo videla kako me niko gledao. Ja mislim da najviše patiš ti. Jer optužuješ sebe za sve. Upala si u klasičnu Pavlovu zamku, on ti nabio osjećaj krivice. Dobro, reci mi šta je trebalo da uradim? Da mu umjesto sina uručim papire za razvod? Jo, Maki, molim te izvini što sam na tvojoj strani i što mislim da on nema pravo da ti oduzima tvoje pravo na sreću. Ti baš ne veruješ u to da Pavle i ja možemo da budemo srećni. Da sredimo brak. Vanja, umeli smo mi da budemo srećni. Jeste, da. Ali mislim da je to čista iluzija. I tvoj beg u konformizam. Tebi odgovara taj dobro poznati teren, ali on je, nažalost, prepun korova. Pa Nikola te vratio onome što si ti uvek bila. Mogla si da budeš svoja. Da budeš stara Marina. Vanja, Nikola je iluzija mojih tinejdžerskih godina. Sama znaš, nas dvoje se nikad nismo uklapali. Iz drugog smo filma. Da. S Pavlom se baš uklapaš. Sa čovekom kome je omiljeni član porodice njegov lik u ogledalu. E, sad si stvarno surova. Marina, ostavila si Nikolu da bi ponovo postala ponižena i prevarena gospođa Filipović. Pa ta titula ti nikada ništa nije značila. Ajde, dosta više. Dosta mi je da me svi osuđujete, Vanja, a da niko ne pita kako se ja osjećam. Okej. Istina je lek sa odloženim dejstvom. Ja sam tu da te saslušam, ali... A ja želim da budem sama. Baš ti hvala na podršci. Koja je tvoja pozicija u firmi? Čistačica. Pa šali se. Ona je zamenica komercijalne direktorke. Jel sam ti rekla personal assistant? Oh, yes, personal. Jeste, veoma zahtevno radno mesto. A Žika je tehničar informatike. Molim vas, ja sam inženjer informatike. Jo, izvini, molim te. Pa on je bog sine za kompjutere. Znaš kako mi je popravio kompjuter? Čačno ovde, onde, tamo i... proradio, a i odlično zarađio. Bravo, Žikića, znači dobro si je naplatio. Ma ne, ja to nikada ne bih starim komšijama, stvarno. E, jel možeš samo ako si slobodan da. Kad večeramo, crko nam blender, pa ako možeš da popraviš. Još te duhovita, jeste, ova baš, mala. Da. Nemoj da zameriš, umorna je od posla. Evo, ja sam stvarno umorna, jedan spavam, pada mi glava i trujem na posao. Ćao, Žiko. Ćao. Nemoj, Žiko, to ozbiljno da shvatiš. Eto, tako. Pa ja izgleda nisam baš simpatičan vašoj ćerki. Ma kakvi, pa nije ta... Ma Tara je takva, znaš. Ona njih ne bi pokazala da joj se neko sviđa. A tu ima neki ponos na mene. A ne, nije kao ove što trepče na sve što je muško. Nego, vidi, a kako se ona tebi čini, Žiko? Baš je lepa, baš. Lepo, vidiš.
Pa treba da je osvojiš, da vole. Znaš kako ono najuporniji pobeđuju. Ne znam. Ali ja znam. Znam ja. E, ajde, jedi ti. I kad večeramo, možeš ono da mi napraviš onaj profil, ono što ste dogovorili, može? Može, naravno. E. Ne, da ti kažem ja. Samo nemoj spreda, moj. Ima ljudi da se uplaše, da pokidaju one mreže i da zbrišu glavom bez obzira. Da ti čuješ šta vam priča. Nemojte tako, Čika Ilije, molim vas. Nemoj, Čika Ilije. Rekao sam ti 100 puta. Ako treba da ti objašnjam 100 puta, onda bolje nemoj ni da razgovaraš sa mnom. Gospodin Ilija. Da. Ne moram, može Ilija slovo. Šta? Čip. Pratim. Ja ću. Nek crknu žene. Pa nek crknu, gazur je divamo malo mira. Kako da crknu? Čekajte ljudi, pa što ćemo mi da radimo? Oprosti što sam tvoju ljubav krao. Oprosti što ti ljubav nisam dao. Jer ti si samo pravo htela. Jer si me volela. Čekaj, ne sviđa mi se ta pesma. Slušaj ovo. Noćas me srce pati, noćas me duša boli, teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Živeli, ajde, pričaj. Moje? Pričaj. Imam, ja sam, evo dva para. Full dama. Flash Royal. Šta Flash Royal? Ma koji Flash? Ma de? Jojne bre. Pa 100% varaš. Ja varam. Ma koje? Ja varam. Alo. Ko nam je polako? Ko nam je kriv što ne vidimo kad smo slepi od ljubavi? Ja. Noća svi srce pati. Noća duša boli, teško je. Zašto si morala onako da se ponašaš pred nepoznatim čovekom? Mama, jel on nema kuću? Pa mora da dođe do večera kod nas, ne razumem. Nema kuću? Pa on ima prelep stan, trosoban stan na Čukarici. Mada je taj ostavio bivšoj ženi, jeste? Pa kad je budala? A nije budala, sine. Žika je prepametan i plemeni čovek, veruj kad ti kažem. I nisi morala onako da mu se rugaš u lice, stvarno. Dobro, dosadan mi je. No, na vama su svi dosadni, jel' tako? Vidi, daj mu priliku, sine. Mama, ne sviđa mi se, šta ti je? Brate, ne bi mogla u životu budem sa nekim ko se zove Žika. Ej, nije on Žika. Ne? Ne, on je Živojin, Živorad. Dobro, ne sviđa ti se, pa zove ga kako hoćeš. Zovi ga Valentino! Eto tako. Čekaj. Je li da te pitam, šta se dešava sa tvojim drugom Vasketom? Nešto mi je mnogo zauzeto u poslednje vreme. Ne znam, Ceco, stvarno, ja nisam se čuo s njim zadnje vreme. Radi čovek, otkud znam. Radi? Laž! Dok smo razgovarali, rekao mi da je u kancelariji. A ja sam čula neku muziku pozdne. Pa gde on to radi? Izvini, u nekom noćnom klubu, ja? Ceco, Vaske ne laže. Makar ne po pitanju emocija. Znači, priča ti je. Šta je rekao? Aman bre, kakva je ovo galama, jeli? I gde si ti do sad? Pa izašao sam da prošetam do parka, nije me bilo 10 minuta. Ne pitam tebe, genije. Ajde, idi u kuhinju. E? Pa nije toliko kasno, ja ne vidim u čemu je problem. To nije odgovor na moje pitanje. Jesi opet bio s Nikolom, a? Ne, bio sam sa Sofijom. A i da sam bio sa Nikolom, razumeš, to nije tvoja stvar, ja imam pravo na to. Ne kažem ti zbog toga, bre, smiri se. Treba malo više vremena sada posvetiti školi, izgubio si mnogo časova. Ne možeš da bančiš do ujutru. Dobro, Pavle, aj skoje. Šta si rekao? Jeli bre, kako si me to nazvao, a? Šta se dešava ovde, zašto vičete? Šta, zašto vičemo? Jesi ti čula kako je mene nazvao sad? Kako te nazvao? Pavle! Pavle!
Nisam više tata, sad sam Pavle, jeli, mamlaz mi vrti nož po živoj rani. Dobro, aj ne preuveličava, izletelo mi je, šta hoćeš? Ej, to mi je hvala, jel tako, za sve što sam uradio za tebe. Ali ne, drugi tata, klovn, ti daje sve što ti padne na pamet. Pa ga više voliš, jel? Ajde, prestani da ga pritiskaš. Znaš ti koliko on imao stresa u poslednje vreme? Potpuno si upravo, Marina. Arsa uopšte nije kriv. Ti si, bre, kriva za sve! Arsa i ja smo žrtve! Znaš šta? Ja sam umorna od svega ovoga, idem da spavam. Idi spavaj. Laku noć, Pavle. Idi spavaj! Naspavaj se, Marina! Naspavala se. Ej! Pa mislila sam da ćeš makar da mi se zahvališ. A nije ti dosta što ti noga nije u gipsu, a? I samo da znaš da ne možeš tako da se šališ sa mnom. Pa da. Ja inače baš volim da se šalim. Čekaj. Nisu ti ispričali Rade i onaj Stefan, a? Nije mi smešno. Slušaj, Tanja. Mislim da ti se tupi oštrica. Obrati malo pažnju na širu sliku. Znaš kako ja to vidim? Ja sam dobila lovu za dezinformaciju, ismejala sam tvoje dečake, osnažila tvoju poziciju i na sve to ti si ispala žrtva. Jed trik, draga moja. Možda tvoj plan nije uspeo, ali niko za njega nije saznao. A brini ti za svoju poziciju i pleši svoju... Nemoj ništa da me zoveš, molim te. Gde si, ljubavi? Srećo moja, svetlosti moja, tu si. Zumule moj, srećo moja, Radovane. Ti si moja ljubav, oprosti mi, molim te, izvini, ja tebe mnogo volim, ja te obožavam. Rade, na kilometar smrdiš na alkohol, spali se. Pa nema veze, ja sam se napio zbog tebe, a ti baš te briga. Nije mene baš briga, ja sam danas mogla sebi ozbiljno da upropastim život. Pa šta si, šta, zašto, šta si htela da uradiš? Šta si htela da uradiš? E, si htela da se ubiješ? E, baš sam to htela. Ljubavi, pa šta mi to radimo jedno drugo, molim te mi kaži. Šta radimo? Zašto se uništavamo? Pa ljubav je stvaranje. Daj da stvorimo nešto. Ajde da stvorimo dete o kom smo onoliko pričali. Naše dete. Evo sad odmah. Dobro, Rade, mnogo si popio. Ajde samo koliko si popio? Koliko si popio? Pa, ko zna, znači ne mogu ako sam popio. Rade, mogu, samo, mogu. Nemoj da me vučiš. Radovane, ostaje. Radovane, smiri samo. Radovane, pijenci, nemoj da me... Ja te volim. Ti ovako kasno, šta je bilo? E, došao sam da živim sa tobom. Džabe ga tražite, otišao. I on. Dobro, šta se desilo? Pavle se desio, pre. Ne mogu više ga podnesem. Zabranjujem da on ikad prespava kod tog luzera. I idem da ga pokupim. Ne, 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 stani, stani, molim te. Nemaš ništa od toga da se svađaš sa Nikolom i da pritiskaš Arsu. Marina? Si ti strani na mojoj ili Isidorovićevoj? Nego, deda, šta? Meni treba tvoja pomoć, znaš, za jednog druga. Naprimjer, pozoveš direktorku, kažeš da si čuo da tu postoje neka deca koja su dobra, ali nemaju novčanih sredstava. I, kako bi volao, doniraš, naprimjer, dvije stipendije školi. Eto. Nikola, molim te mi reci, Lars ako tebe? Jeste, ali je malo pre otišao u školu, vajte. Jel on sad hoće da živi kod tebe? Ne znam, nismo mnogo pričali, samo znam da je ljut na Pavla. Kad bi samo znao koliko je Pavle ljut na tebe? Reci mu da me zabole. Reci mu ti sam sad kad dođe kod tebe u kuću. Ovde dolazi. Pavle dolazi ovde. Šta? Da. Marinin muž dolazi ovde. Da, i ako možeš, negde ti i Keva da odete malo da prošete. Ne, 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 dolazi ovde, ne, ne. Stefane, šta hoćeš i zašto se javljaš u program? E, čim završim posao, dolazim do tebe da popričam. Shvatit ću da si pogrešno razumeo. Neki tip, bogati, je uplatio školi dve stipendije. I pogodi ko je dobio jednu. Ti! Ja, brate! E, sad mogu konačno da lepo nastavim sve regularno kod Cece. Znači, nastavljaš istu bajku? Pa, brate, šta ti nije jasno? Riba se loži na Jorge Armando fazon. Ja ti to zvuči kao nešto dosadno. Gde je Arsa? Bio je ovde i otišao u školu.
Šta, ovde je prespavao, jel donio neke stvari, a? Vidi, Pavle, izgleda da je Ars odlučio ovde da bude neko vreme. Gde ovde? Ko je tamo? Pa ne znam. Ilija. Pavle. Pavle.